Srđan Šveljo, modni kreator, fotograf i DJ iz Novog Sada, koji je uhapšen zbog sumnje da je seksualno uznemiravao maloletnike, prvi je sa spiska pedofila o kome već nedeljama govori osnivač fondacije Tijane Jurić, Igor Jurić. Igor je gost jutarnjeg programa. Nastavljamo da govorimo o ovoj temi. Dobro jutro, hvala vam što ste došli u jutarnji program. Dobro jutro. Najpre, mislite li da bi Šveljo bio uhapšen i da bi uopšte to bilo na dnevnom redu, da se nije pojavio spisak i priča o spisku? Malo se podigla fama oko tog samog spiska. Nismo mi neki mediji su preneli na taj način, obično kako se kod nas i dešava, često se od jedne, ajde kažem, neće obične vesti, ovo nije naravno obična vest, ali se nekako želi sve nekako dostići neki senzacionalizam. Mi jesmo rekli da postoje saznanja za određene ljude, nismo govorili ni u kakvom spisku, ali konkretno za ovog čoveka jesmo imali određena saznanja, jesmo znali da se vodi već neka istraga protiv njega jedno duže vreme i nismo se iznenadili apsolutno kada je čovek uhapšen. Tako da ako govorite i ako kažemo da to jeste neki spisak i ako ga tako nazivate, možemo reći da to jeste čovek sa tog spiska. A da li imate saznanja o tome šta se dešava sa ostalima za koje takođe imate saznanja da su upleteni u slična krivična dela? Dakle, da li ima tu pomaka ili da li je tu blizu hapšenje razmišlja? Naša je i uopšte želja i ono što sam ja želao da postignem ovim je upravo da podignem malo svest i da animiram ljude koje jesu upoznati sa ne samo slučajevima za koje mi znamo, nego i za druge slučajeve, da se na neki način aktiviraju u smislu da ljudi koji su svedoci takvih događanja, da pomognu pre svega državi, policiji, da se takvi ljudi razotkriju. Ja moram da kažem da su ovo jedna posebna krivična dela i da je jako teško dokazati ovako jedno krivično delo. Pričamo stalno o akciji Armagedon. Ja moram da je pomenem, zato što je ta akcija Armagedon i sami mediji, kada pričaju o akciji Armagedon, bukvalno se samo izvuče statistika koliko je ljudi uhapšeno u toj akciji. Ne govori se o tome da za takvu jednu akciju, za uhapšenog jednog čoveka koji prikuplja, recimo, materijale, pornografski sadržaj, da se seksualno zlostavljaju deca, treba jako puno vremena, da nekad i po 6, 7, 8 meseci policija radi na takvim slučajevima. Kada se uhapse takvi ljudi, tada dolaze do novih otkrića, gde se pojavljuju nove žrtve ili novi svedoci. Tako da rad na ovim slučajevima je izuzetno komplikovan. Ja želim da malo više dam na važnosti ovome, zato što je ovo, čini mi se, i ja ga tako doživljavam, jedan od najbitnijih i najvažnijih problema u našoj zemlji o kome se malo govori. Da, sada ste rekli koliko je komplikovano doći do saznanja i do samog hapšenja, ali i posle toga dalje procesuiranje zavisi od izjava svedoka koje je teško obezbediti i, kako da kažem, ubediti da onome što su doživjeli treba da svedoče. Da li postoji opasnosti od tako nečega u slučaju Švelja? Ono što ja znam da postoji zaista čvrsti dokazi u ovom slučaju, takvu informaciju sam dobio, da tu neće biti problema. I ono što znam, upravo i ovaj čovek je uhapšen na osnovu izjave svedoka. Ja sam potpuno siguran da će i ti svedoci govoriti ono što su govorili i pre nego što se desilo hapšenje, tako da kada pričamo o ovom čoveku, ne sumnjam da će biti pravosnažno osuđen. A koliko možemo da pričamo o ostalima, barem načelno, za koje takođe imate saznanja? Sada se danima analizira biografija uhapšenog Švelja, da li se naslučivalo, da li se pretpostavljalo ko je sve mogao to da zna i slično. Da li su sličnog profila i svi ostali u koje sumnjate? Ono što mogu da vam kažem da su uglavnom istih godina i da to jeste, ajde, na taj način, taj neki profil ljudi. Ono što moram takođe da istaknem da jednog pedofila danas ne možeš da prepoznaš i ne postoji profil sada koji može da vam opiše jednog takvog čoveka. Ti neki ljudi mogu da budu i, da kažem, nekog skromnijeg socijalnog statusa, mogu da budu oni koji su izuzetno bogati. Ono što jeste činjenica da oni koji jesu izuzetno bogati, koji su, ajde da kažem, obrazovaniji, oni na perfidniji način dolaze do samih žrtava, oni mnogo bolje manipulišu samim žrtvama i oni upravo na taj način zloupotrebljavaju te žrtve. To su uglavnom žrtve iz, ajde da kažem, socijalno nesređenih porodica i zato je lako sa njima. Lakše su meta. Da, lakše su meta. E
sad, ono što je pitanje sa kojim ste se vi suočavali i čitali ste ih, verovatno, ta pitanja po medijima, zašto sudske institucije, zašto nadležni organi se ne bave ovim slučajem na osnovu svojih saznanja ili na osnovu vaših saznanja, nego su to teme o kojima se govori u jutarnjim programima, u medijima i sl. Ja mislim da nije apsolutno dobra konstatacija i mislim čak, ne kažem da to vi na taj način izlažete, ali mislim, moram da kažem da je čak i zlonamerna konstatacija ljudi koji takve stvari komentarišu na društvenim mrežama. Da li policija i tužilaštvo radi svoj posao, pokazuje i ovaj slučaj. Ja sam razgovarao sa ministrom Stefanovićem i na ovu i na neke druge teme. To jeste možda karika koja nedostaje. Koja je vaša uloga i kakav vid saradnje, kakvu vrstu podrške vi sa svojim saznanjima nudite policiji? Mi smo juče bili, pričam mi iz Fondacije Tijana Juri, smo bili juče u odeljenju za visokotehnološki kriminal gde ćemo potpisati sada jedan sporazum gde ćemo upravo biti jedna dodatna karika ovom društvu. Mislim da upravo to jeste pravi put, da se uključujemo svi mi obični građani, ajde tako da kažem, i da budemo na korist društvu u smislu da ako imamo neke informacije da izlazimo sa njima. Ono što ja vidim kao svoju važnu ulogu u celoj ovoj priči je to što su pre svega deca zadobila naše poverenje. Ne zbog mene samog, zbog onoga što se desilo i zbog tragedije koju smo mi doživjeli, zbog Tijane same. Zaista to stalno naglašavam, jako puno dece nam se obraća sa svojim lošim iskustvima. Jako puno odraslih ljudi, odraslih žena koje su prošli kroz isto iskustvo i nisu nikad nikome rekli kroz šta su stvari prošli. Mislim da je tu naša glavna uloga, da možemo da razgovaramo sa žrtvama, da dolazimo do određenih saznanja i što je najvažnije u celoj priči, a to je da ohrabrimo žrtve da o tome progovore. Tu je naša uloga i ne treba da dolazi tužilaštvo niti policija do nas. Ja prvo i najvažnije saznanje koje budem imao, ja ću prvi otići i govoriti o tome, zato što moja misija i moj cilj je upravo da se ljudi poput čoveka koji je sada uhapšen, da se smeštaju tamo gde im je mesto. Nije mi apsolutno bitan njihov status u društvu, niti bilo šta drugo. Ja želim da deca budu bezbednije i da zaista procesuiramo takve zločnice. Da, kako ste rekli, dakle, ne znamo o njima, ne znamo im imena, ali kako ste rekli, reč je o moćnim, uticajnim ljudima. Pa me zanima da li bi i hapšenje i procesuiranje bilo brže, da nije reč o moćnim ljudima. Pa moram tu malo da se ogradim. Moram da se ogradim zato što nadam se da će i biti tako i kada se dođe do određenih dokaza da to je sad nešto novo što bi trebalo da se pojavi u našem društvu. Moram da kažem da zaista takvi ljudi koji imaju tako jedan izgrađen status u društvu, da imaju određenu moć i uticaj, da imaju i novac na kraju krajeva, zaista će se boriti svim silama da sve to ne izgube. Kako ćemo se mi kao društvo sa tim izboriti, vidjet ćemo, ali se ja nadam, ponavljam još jednom, imam zaista ogromno poverenje u samog ministra, imam ogromno poverenje u Ministarstvo unutrašnjih poslova, u tužilaštvo, da napokon sa ovom pričom i ovom temom govorimo, da izađemo javno, govorimo javno i da takve ljude smeštamo tamo gde im je mesto, upravo zbog dece, da ohrabrimo žrtve i da kažemo sada je dosta. Ovo je tema o kojoj se jako malo govorilo, zbog toga sam izašao javno i nadam se da ovo više neće biti javna tajna. Najlepša hvala što ste bili gosti jutarnjeg programa, čekamo rasplet i ostalih slučaja. Hvala.